Dobili smo poziv iz vaše predškolske ustanove da će sutra jedna grupa dece sa svojim vaspitačicama posetiti ekonomsku školu i da će tamo imati neki vid kulinarske radionice. Ono što nas interesuje je da li vi sa svim srednjim i osnovnim školama imate takav vid saradnje koji tradicionalno realizujete ili je to ovo sada nešto novo, neki projekat, u čemu se ogleda ta saradnja? Pa naša tradicija je tokom godina, da tako kažem, bila da imamo saradnju sa osnovnim školama, što je sasvim i normalno. Međutim, od ove godine nešto novo kod nas i sama sam mislila da je dobro da uključimo i srednje škole. Što se tiče naših aktivnosti međusobno, od septembra meseca uključena je škola gimnazije, mlekarska škola, i evo sad krećemo i sa saradnicima iz ekonomske škole i to će da bude na lepa radionica koliko znam i naša deca iz Prvomajskog cveta učestvuju i jedva čekaju ovaj kulinarstvo je u pitanju, naravno oni to vole da rade. I na kraju bih vas pitala kako se realizuje pripremno predškolska nastava, da li sve teče regularno, prihvat dece? Sve u redu i nemamo nikakvih problema. Teče baš onako kako je i uvek bilo, bez jednog problema. Imamo veliki broj grupa, važno je da imamo grupe i po selima, to je čist predškolski pripremni program, imamo 4 vaspitne grupe i 2 punkta i to teče u najboljem redu. Evo, pred 2 nedelje moram da kažem, poslali smo im i igračke, didaktički materijal, u toku leta moram da kažem da smo sređivali prostorije u selima za našu decu i to je sve nešto dobro, naravno. Teče bez problema sve. U kojim selima su aktivne vaspitne grupe? Poljska Ržana, Izvor, Krupac i Temsko od ove godine, nova vaspitna grupa u Temskoj. I nekako se nameće ono pitanje, šta po pitanju putujućeg vrtića? Nameće se to pitanje, ja znam, zainteresovani su i roditelji, ali moram da kažem, bilo je u planu da uvedemo putujući vrtić što se tiče Izvora i Krupca. Međutim, ja uvek volim da razgovaram i da znam kakvog su mišljenja roditelja. Našeg prvog sastanka, kada je održan prvi sastanak, ja i roditelji iz oba sela, oni su tako lepo prihvatili tu našu ideju. Međutim, već drugi sastanak avgusta meseca, pola roditelja, tako kažem, je bilo za, a drugi su brinuli, ipak su oni mali, pa kako ćemo, i jednostavno sam prepustila njima da konačnu odluku donesu, odustali su, ali mislim u budućnosti da ćemo da uvedemo i putujući vrtić. Potrebno je samo razgovarati i ponuditi nešto što je dobro za decu, ali lepo je da budu i u selima, a dobro je da budu i u kolektivu u gradu, tako da sam ja nekako neodlučna. Kako reše roditelji, tako će da bude.